Dobar dan, dragi naši gledaoci, i dobrodošli u još jednu epizodu Sveta poljoprivrede. Tako je, Lidija. Danas ćete imati, baš kao i uvek, puno pravih razloga da narednih 50-ak minuta provedete sa nama. Ove nedelje bilo je jako lepo i toplo vreme i to nas je podstaklo da posetimo različite domaćine na našoj teritoriji, saznamo neke nove ideje, savete i naravno sve to vama preporučimo ovde u ovoj emisiji. Tako, evo, izvojit ću samo neke od sadržaja iz današnje emisije, a kao što je i red, u ovom periodu godine bit će dosta saveta i preporuka o tome kako da zaštitite vaše biljne vrste, a reći vam nešto samo još od ostalih sadržaja, čućete nešto o Ile-de-France ovcama, vidjet ćete kako izgleda manastir Lesje u blizini Paraćina, ali naravno još mnoge druge zanimljive i interesantne sadržaje, od kojih izdvajamo sledeće. Na samom početku današnje emisije odlučili smo da repriziramo jedan serijal koji smo Lidija i ja snimali prošle nedelje. Lidija, evo reci o čemu se radi. Pa radi se zapravo o jednom veoma korisnom prilogu, osim toga što ćete saznati kako se rasađuje paprika, saznat ćete i kako amateri voze frezu. E, upravo sam to htio da kažem. Vidjet ćete kako se Lidija bori sa frezom, ali uspela da se... Ali i freza sa mnom. Ali i freza sa tobom. Ajde da pogledamo. Dobar dan. Došli smo danas u domaćinstvo Pjetlović da vidimo kako se danas radi u bašti, na njivi. I evo, lepo vreme nas je danas sačekalo. Još bar par sati da iskoristimo i to, ali prvo, pre nego što rasadimo paradajz ili papriku, moramo prvo da isfreziramo zemljište. Marko, treba mi tvoja pomoć. Ako nije problem, kako radi freza? Može da mi objasniš da probam ja to malo kako se radi? Naravno. Dobro. Prvo se zakon namesti kvačer i sigurnosna ručka da se ne bi, koja služi da se kultivator gas. Pali se na ključ, ovo je gas, ubaci se u prvu brzinu i namesti se freza da radi. Dobro, a kako skrećem, jel to ima neki poseban sistem? Pa ima, isključi se blokada i imaju ručke za desno i za levo skretanje, da se ne bi previše lomio sa kultivatorom, blokira se jedan točak i onda se u kao tenku mesto okreće. Dobro, znači ja ne moram ništa da ga maltretiram, on sam može, sam ide, ja ga uključim samo i on sam, i nemam potrebe da guram, da nešto... Tako je, on je tu da radi za vas, a ne vi za njega. Dobro, ajde da probamo kako to izgleda. Možeš samo da mi pomogneš oko ovih, znači ovo držimo ovako. Da, kao na auto, bitno kao što stisne. Dobro, sad je uključeno. Ovde ništa ne diramo, ove ručice. Ovde gas. Ubacite prvo krenem i gas. Ovako na dole? Da. Evo. I pustaš kvačilo, kvačilo pustaš. Dobro. Evo ga, ide Dejane. Bravo, bravo za tebe. Znači, Lidija, sada teretana može da zaboravi na tebe, imaš drugu opciju. Teretana mi ništa ne treba. Nije ovo lako. Marko, jel ja ovo dobro radim? Završeno. Dobro je. Mogu da počnem kod vas da radim ovde? Mogu, može svaki dan da završimo. Dobro je. Paprike. Odlično, dobro, doći će vam mala pomoć. Kad želiš da staneš, kvačilo. Samo kvačilo, dobro. Ovako, i ovo di. Ajde iz brzinu. Dobro. Kako neću, i hvati se iz brzine. Dobro, i ključ. I uključi se, preza se i ključi.
Evo ga. I ključ. Ne, nego ovde se povuče, tu se gasi. Ovde, dobro. Bravo, Lidija, za tebe. Eto, Dejane, probali smo i to. Kaže Marko da mogu slobodno kod njih da počnem da radim svakog dana dok se ne završi sa rasađivanjem paradajza. Siguran sam, evo ja... Našao sam posao za ovo leto. Ja sam malo bežao dalje od ovoga freze, jer nekako nisam imao baš utisak da komanduješ tačno njom da nas ne zgaziš. Ali ide ti svi komplimenti. Za prvi put, Dejane, ja mislim da je odlično. Evo, pokazat ćemo i šta si ti napravila, tako da ko ne veruje može da pogleda. A evo imamo i mlade pomoćnike, tako da sad polako da pripremimo rasad i da krenemo sa drugim delom posla. Ajmo, Dejane. Marko, ništa. Vreme je da ti odmoriš malo, daj ja da donesem ovaj rasad pa da krenemo. Može. Ajmo. Ajmo. Ovo da pomerimo malo. Hoćeš moći, Lidija, da ne izlomiš to? Ja ne trudim se svim silama. Evo ga. Opa, bravo. Ćemo da uzmemo... A možeš i ceo kontejner. Mislim da ponesem ceo. Da, nećemo po jednom. Biće nam lakše, u pravu si. Evo ga. Gde ćemo to, Marko, mi? To je ovamo da smo pohrazali. Da. Dobro, možemo ovde da spustimo. Evo ovde negde. Evo, pridružila nam se i Gordana, Markova supruga. Marko je zadužen za te neke teže aktivnosti, teže stvari koje se obavljaju u bašti, a ona je zove finese. Ajmo prvo da popričamo malo o ovom rasadu. Jeste sami proizveli rasad? Nismo sami proizveli rasad. Naručili smo da nam ljudi koji se baš razumeju to proizvedu rasad i da on bude tako kvalitetan i čvrst i stabilan da možemo da očekujemo dobar prihod. Je li imate neku posebnu sortu koju gajite, vrstu? Pa odlučili smo se za baburu i ljutu papriku, onu zelenu dugačku. A što se tiče paradajza? Paradajz imamo običan signoru i sherry paradajz. To je super. Sad kako ćemo mi to? To može rukom da se radi. I kako se određuje taj međuredni razmak? Jel to imate neku posebnu tehniku ili to ja ovako mogu od oka da? Po ovakvoj zemlji može i ručno. Dobro. Ako je ovako lepo usitnjena, da. Ali generalno imamo jednu spravu koja lepo izvadi zemlju i napravi rupu i mi je samo zasadimo. To je neka vrsta ručne sadilice, od prilike, tako, od prilike, da. Otprilike, to je neka vaša varijanta ručne sadilice. Pa ajmo da probamo onda tive. Mislim, mi onako da sačuvamo malo nokte, ako nije problem. Dobro. Najbolje rukavice i... Najbolje rukavice, dobro. Mislim, to je sva oprema koja treba u baštovanstvu, ali ima vreme, naučit ću i ja to. Ajmo da vidimo kako sad ide s tom ručnom sadilicom. Marko, evo, opet nam se pridružuje sa teškom artiljerijom. Dobro, znači sad ide ovo ovako. A ovo je za međuredni razmak. E, to je upravo to kako smo obeležili na kom razmaku treba da bude. Aha, jel to ima... 35 cm, ovo je na 30, ovo je na 35, zavisi kako smo koji... 30 je za paradajz, je tako? Da, i 35, zavisi koja vrsta, koja je bujnost. A na kojoj dubini to sad ide? Koliko god može dole ovo da se izvadi zemlja. Može nogom ovdje. Ovde? Nogom, da. Ovde? E, slobodno. Ovako. Tako. Dobro, je li to to? Može. Izvadiš. I sad ovako samo? Ili... Aha, evo vidi, on daj... Da. Ovde pokazuje gde ide da. To. Dobro. Tako, i povučeš ručicu, aha, ovu. I ispadne dobro zemlja. Kako je dobra ova. I sad stavimo samo? Obično se sadi do kotilednih listića. Dobro, do čega? Ukoliko je, to je tako prosto, neka granica, da. Je dobro. Ukoliko je paprika baš bujna i prinosna, ona zna da padne. E, onda se ide i na prst dva iznad kotiledona. Dobro. Neće ništa smetati, ni u kom slučaju. Znači ovako, a koliko smo, ako je dublja rupa, onda kako? Malo vratiš zemlju. Moramo da vratimo zemlju, dobro. Sve moram ja da pitam, to da znamo, da greške. To se mi morali još... Sasvim u redu, sasvim u redu. Dobro, ovako. Da, i samo skupiš tu sitnu zemlju, tu gde su... Ovako, sa strane. Da. Da. Pomerimo, ovo nam ne treba. Tako.
utisak. Posle toga se zalije, sačeka se da upije voda i prekrije se sa još jednim slojem zemlje, da se sad to prekrije skroz ovde. Dobro, znači, posle toga još jedna specijalna alatka. Dobro, je li to sad još? Još, može da, još. Najbitnija je voda u prvom delu sadnje. E, tako. Dobro, i sačeka se da se upije voda i onda je onako lepo zagrneš, malo se pritisne i to je to. Dobro, i kad možemo onda da očekujemo ovu papriku, da probamo? Pa, za nekih mesec, mesec i po dana. Dobro, morat ćemo da je ne dođemo opet da vidimo šta smo napravili ovde i da li ćemo pojesti nešto od ove moje sadnice. Ako bude rodila, onda ćemo praviti salatu. Da, da. Ako ne bude rodila, daći ćete nam neku drugu. Koja je bila uspešnija, jel ja sad to mogu? Da. Dobro. E, je to sad ovako okej? Okay? Odlično. E, pa bravo, Dejane, položila sam ispit. Kako sad onda ide zalivanje što se paprike tiče u početku? Pa na samom početku papriku ne treba zalivati često. Nekih 5 do 7 dana bi bilo idealno da se pusti, da ona sama traži vodu u zemlji, da bi bio što dublji koren, da bi bila što stabilnija. Jer paprika nema dubok koren kao paradajz. Paradajz može da pusti baš duboko koren. A čula sam da paprika voli baš dosta vode. Posle se da zaleva jako često, čak i 7 litara dnevno traži vode jedna biljka. Dobro, ništa, onda sad kad smo ovako posadili ovaj rasad paprike, a reci mi još što se tiče nekih bolesti, štetočina, jel to napada sad neki ovaj rasad, treba neka zaštita da se... Oh, treba, uvek. Treba, ima i ako je rasad na polju, ove promene, kiša, sunce, izuzetno podložno bolestima, velika vlažnost, pa toplota, tu su i plemenjača i crna pegavost i svakakvih bolesti ima. Da, znači ovaj rasad je kao neko dete, malo, mora da se vodi računa o njemu puno. Dobro, nadam se da ćemo uspeti da sačuvamo ove moje sadnice i da će tamo za nekih mesec, mesec i po dana to biti neka lepa ukusna paprika da je probamo. Odmah posle ovoga im dajemo hrane u vidu fosfornog đubriva i ima da krenu. Da što pre napredim da nešto ne pogrešim, uvaži. Gordana, hvala ti, čuvaj mi ih, molim te. A u narednom prilogu odlučili smo da vam pokažemo koliko su mikrobiološka đubriva važna za uspeh uljane repice. Tako je. A radi se, ja ću samo još da dodam, o đubrivima koji dolaze iz Biofur sistema. Hajde da pogledamo. Uljanu repicu smo prošle godine posijali na 5 hektara. Samo zbog toga što prošle godine nismo htjeli uopće s ničim tretirati uljanu repicu što tiče i fungicida i herbicida i ostalih stvari. Pa smo odlučili prošle godine u optimalnim rokovima smo išli malo na dublju sjetvu zato što smo tretirali sa biognezdom koje se pokazalo izvršno i sjetvu smo produbili bez obzira što je bila suša i ponik je bio izuzetno dobar. Išli smo dvije sorte Memory i Sirtaki gdje ide recimo 2 kg i 600 grama po hektaru. Napravili smo pravi posao što smo produbili sjetvu i kažem ponik je bio dobar. Ti stvari, kad je repica izašla, onda smo išli sa bioaktivom i Biofor Eho. Znači, to je taka priča da ja vama to jednostavno vidi se iz svega priloženoga. Neću vam ništa govoriti, samo ću vam reći, Bio Eho je, kaže ovako što piše na kanti, da biljka priča. I ona, poslije tog tretmana, sve govori o sebi. Sjetva je obavljena negdje oko 15.9. Vrijeme je bilo izrazito sušno, slab je jako bio ponik i jednostavno bio sam u dvoumici šta da napravim, da li da to pretanjuram, da posijem pšenicu,
i zvao sam gospodu iz Biofora. Na što su oni došli i pogledali su i rekli su ajde da probamo sa ova dva preparata, znači sa Biofor Active i Bioeho. Mogu vam reći da sam se iznenadio nakon nekih, ajmo reći, desetak dana kad sam došao na njivu, uljana repica nije bila za prepoznat. Za mnoge proizvođače lešnika važno je da saznaju kako da uklone korove iz svojih zasada, jer korovi u leski u velikoj meri oštećuju samo drvo, a naravno i umanjuju prinos lešnika. Tako je, u narednom prilogu ćete vidjeti i kako se ova agrotehnička mera sprovodi. Kompanija Agriser je pripremila ovaj video sa ciljem da proizvođačima lešnika prikaže procese kontrole korova na sopstvenoj plantaži. Korovi u zasadima su jedan od faktora smanjenog rasta i razvoja leske. Uklanjanjem korova obezbeđujemo više hrane i vode za gajenu biljku i smanjujemo mogućnost pojave bolesti. U ovom video prilogu ćemo prikazati neke od najčešćih načina kontrole korova u zasadima leske. Kvalitetno održavanje zasada podrazumeva i ispravnu mehanizaciju za obradu zemljišta. Pre upotrebe priključne mašine ovog tipa potrebno je proveriti nivo hidrauličnog ulja na svim meračima, rad pokretnih delova mašine. Mašine ovog tipa se koriste za kontrolu korova unutar redova i za finu obradu tla radi očuvanja vlage u zemljištu. Obrada zemljišta između redova podrazumeva sledeće. Uklanjanje korova, usitnjavanje zemljišta radi očuvanja vlage i ravnanje zemljišta. Da bi se postigao željeni efekat obrade, bezbedan rad i duži vek trajanja mašine potrebno je prvo, redovno kontrolisati motičice. Drugo, proveriti da li su svi pokretni delovi mašine podmazani, ukoliko nisu, izvršiti podmazivanje rotora preko mazalica. Treće, proveriti ispravnost rada hidrauličnih delova. Najbolji efekat obrade se dobija pri brzini kretanja od 8 do 10 km na čas. Dubina obrade ne bi trebalo da bude veća od 5 do 7 cm. Za jednu smenu može da se obradi do 25 hektara, u zavisnosti od širine zahvata germinatora. U zasadima, malčeri se koriste za kontrolu korova i za košenje zatravljenih površina u rednom i međurednom prostoru. Kontrola ispravnosti mašine i priprema za rad se sastoji u sledećem. Kontrolu svih pokretnih delova vršiti kada je traktor ugašen. Osigurati zaštitu kardana od pomeranja. Priključiti creva za hidrauliku i proveriti nivo hidrauličnog ulja. Podmazati i proveriti sve pokretne delove mašine. Proveriti sve noževe. U toku sezone malčar se koristi 5 do 6 puta u zavisnosti od porasta korova. Radni učinak zavisi od radnog zahvata i brzine kretanja. Ostavljanje usitnjenih biljnih ostataka u zasadu pozitivno utiče na sadržaj organske materije u zemljištu. Sada vas vodimo u kompaniju Adama da čujemo neke savete i preporuke njihovih stručnjaka kada je zaštita u pitanju. Hajde da pogledamo o čemu se radi. Nalazimo se na parceli soje, lokacija je Čenej. Ova parcela je perfektno čista od korova, iako je bila zaražena. Čenej jeste teren rezistentnog štira kao i teren ambrozije. U ovoj parceli je korištena standardna kombinacija preparata koji se koriste u usevu soje. Korištene su aktivne materije imazamok, zatim tifensulfurometil, bentazon i što je nama najvažnije jeste preparat kalif.
Kalif je odlično rešenje za suzbijanje problematičnih korova u usevu soje. Već sam napomenula da je to rezistentni štir i ambrozija. Ne postoji parcela soje koja ima problem sa ambrozijom, a da može da se reši bez dodavanja preparata Kalif, odnosno preparata na bazi aktivne materije klomazan. Usevi soje u kojima nije određeni kako treba tretmani protiv ambrozije kasnije zahtevaju mehaničko suzbijanje, odnosno uništavanje tih takvih korova, što je dodatni trošak i nikad nije potpuni efekat kao kada se to odradi hemijskim tretmanima. Ono što odlikuje Kalif jeste jako kvalitetna formulacija i mala doza primene. Tajna našeg uspeha je što smo u kombinaciju oko zaštite ubacili preparat Kalif. Jer u zadnjih nekoliko godina smo imali veliku pojavu rezistentnosti štira i ambrozije pre svega. Ali ove godine smo uspeli to da rešimo na vreme i efikasno uz preparat Kalif. Prošle godine smo radili na nekih 50% površina, a ove godine smo kompletnu površinu uradili da ne razmišljamo da li vredi ili ne vredi. Kao što vidimo, vredi. Upotreba preparata Kalif uštedili smo na vremenu jer je dovoljno da ga dodamo u jednom tretmanu i rešimo sve probleme oko soje. Ekonomski je opravdan preparat skroz, ne mora se ponavljati, nema korekcije posle njega. Pa u soji je najproblematičnija ambrozija, ali i štir. Tako da ta dva korova su predstavljaju najveći problem i na našem terenu, a i šire, i mi smo ovde uspeli da ga rešimo jako dobro sa preparatom Kalif. Na slikama možete da vidite kako izgledala soja pre hemijskih tretmana, koji je prisustvo korova bilo, odnosno koliki je bio pritisak štira i ambrozije. A sada slika govori koliko je preparat Kalif efikasno rešenje za suzbijanje ovih opasnih korova. U zadnje vreme dosta me ljudi zvalo na telefon da pita čime smo odradili našu soju, pošto je izuzetno čista i prskanje je uspelo 100%. I rado dajem savjet svima kako smo uradili i šta. Na ovoj parceli jedino što je ostalo da se odradi jeste rizomski sirak. Preparat koji se koristi na ovoj parceli jeste preparat dealer u dozi 1,2 litra po hektaru. Jer zemlja ne može sama, Adama. Nadam se da niste, ali ako ste do sada imali probleme sa insektima, miševima, ostalim glodarima, ovaj prilog će vam biti sigurno koristan. Tako je, Dejane, za vas otkrivamo neke cake i fore kako da isterate miševe, bube i smrdibube iz svoje kuće, a da pritom ne koristite nikakva hemijska sredstva. Niko ne voli kada mu se miševi, buba švabe, smrdi bube, paukovi i druge napasti šetaju slobodno po kući. Zato vam predlažemo kako da ih se rešite bez upotrebe bilo kakvih sprejeva, tabletica i drugih hemijskih preparata koji samo zagađuju vazduh u vašem domu. Veliki broj štetočina može se kontrolisati uz pomoć određenih trikova za koje će vam biti potrebno manje od 15 minuta, a uštedeće vam novac na duže staze. Evo šta treba da radite. Napravite lepljive zamke. Pravljenje ovih zamki će vam oduzeti svega 5 minuta da postavite lepak za štetočine. Postavite komade kartona sa lepkom na mestima gde se štetočine najčešće javljaju. U roku od nekoliko dana imaćete prve rezultate. Na taj način zaustavit ćete sve što gmiže, paukove, buba švabe i buba ruse, smrdi bube, mrave i cvrčke. Očistite kuhinju. Izdvojite 15 minuta svakog dana da obrišete radne površine u kuhinji sirćetom. Sirće odstranjuje mirise koje ostavljaju za sobom mravi, zbog čega se i opet vraćaju na isto mesto. Prljave sudove stavite u mašinu za pranje sudova.
Očistite pod, dobro očistite bilo šta što ste prosuli, sklonite hranu i ispraznite smeće ako je to potrebno. Svu hranu koju kupite u prodavnici, a koja se nalazi u plastičnoj kesi, premestite u čvrsto zatvorene staklene tegle, naročito ako je reč o žitaricama, pirinču, hrani za kućne ljubimce i orasima. Štetočine koje najčešće dolaze u potrazi za obrokom su buba švabe, mravi, miševi, ali i ose i paukovi, jer se oni hrane insektima koji dolaze u zatvoren prostor tražeći hranu. Ukoliko se pridržavate ovih saveta, možete da rešite problem sa svim ovim štetočinama. Zatvorite mesta gde oni mogu da uđu. Insekti i miševi će iskoristiti čak i najmanji otvor da uđu u vaš ugodan dom. Zato bi trebalo da zapušite sve pukotine i rupe u kući. Posebnu pažnju posvetite prozorima, okviru vrata i ventilaciji i bilo kojim drugim cevima preko kojih oni mogu ući. Trebaće vam pur pena, silikon i gips, tako da treba da nabavite velike kutije i silikonski pištolj. Popunite svaku pukotinu unutar svakog ormana, sa obe strane poda, vrata ili prozora, kao i sve rupe oko cevi u kupatilu i kuhinji. Ovo će doneti značajnu promenu i cela kuća će izgledati čistije. Bonus, kada zapušite ona mesta gde ulaze štetočine, zapušit ćete i rupe gde izlazi toplota. Nahranite bubašvabe. Dodajte bornu kiselinu u prahu, belo brašno i beli šećer u kockama. Šećer će ih namamiti, brašno zalepiti, a borna kiselina omamiti. Ovu smesu stavite u fioke, ormane, ispod frižidera, šporeta itd. Druga opcija je dodavanje 1/4 borne kiseline, 2/4 brašna i 1/4 kakaoa. Kao i prethodna varijanta, ovo može biti opasno po decu i kućne ljubimce, ali je manje otrovno od većine insekticida koji se prodaju u apotekama. Bubašvabe će ovaj prah odneti kući i nahraniti svoje larve. Nanesite tanak sloj ovog praha u ormariće ispod sudopere, oko WC šolje i u svaku pukotinu, ćošak ili šupljinu. Izbegavajte da udišete ovaj prah jer kao i svaka kiselina može da iziritira pluća. Zapušite ulazna vrata. Ukoliko imate problema sa šupljinama između vrata i poda, imamo rešenje za vas. To je još jedan delotvoran način koji će sprečiti ulazak štetočina u vaš dom i koji će vam ujedno uštedeti energiju. Obično ćebe ili krparice sprečit će skoro sve štetočine da uđu u vaš dom. Upotrebite usisivač. Sigurno je da nećete uspeti da zapečatite svaku rupu i da zadržite baš svako stvorenje da ne uđe u vašu kuću. Međutim, ovo je trenutak kada nedeljno usisavanje postaje poželjno. Usisat ćete sve insekte koji gmižu pre nego što se smrskaju i ostave smrad ili fleke po kući. Isto važi i za grozne bubašvabe. Očistite nered. Pored nedeljnog usisavanja izdvojite barem 15 minuta nedeljno da ispraznite gomilu novina ili neželjene pošte i da uklonite gomilu odeće sa vaših podova. Sve ove stvari služe kao tamna skrovišta za insekte. Ovako ćete se rešiti buba, paukova i smrdi buba. Popravite slavinu. Insektima je potrebna voda da bi preživeli, a najčešći izvor za njih je slavina koja curi. Popraviti slavinu koja curi je lakše nego što mislite i isto kao zapušavanje pukotina, to je odličan način da smanjite broj insekata u vašem stanu, a istovremeno je korisno i za vaš novčanik, ali i za planetu. Kako da rešite problem sa slavinom? Isključite dovod vode ispod sudopere i otpustite vijak na dnu slavine. Podignite ručku, rastavite podloške i okrenete delove, potopite ih u belo sirće. Zamenite one delove koji imaju pukotine ili praznine. Obrišite sve delove i zašrafite slavinu ponovo. Tako ćete sprečiti miševe, bubašvabe i paukove da tuda prolaze. A sada iz kompanije Galenika Fitofarmacija stižu provereni saveti kako da zaštitite vaše biljke baš u ovom periodu. Hajde da pogledamo. Galenika Fitofarmacija preporučuje.
Setva kukuruza polako se bliži kraju, a kukuruzi iz ranijih rokova setve, kao na ovoj parceli, nalaze se u fazi od 2 do 3 lista. S obzirom da smo ove godine imali mnogo manje količine padavina nego što je to uobičajeno, veoma je važno da kukuruzu obezbedimo neometan rast i razvoj, odnosno da raste bez korovskih biljaka. Korovi prave štete tako što crpe vodu i hranjive materije iz zemljišta, a u kasnijim fazama guše i zasenjuju usev. I zato je veoma važno da se izvrši adekvatno suzbijanje korova, a sve to u cilju postizanja visokih prinosa gajnih kultura. Za suzbijanje uskolisnih korova u usevu kukuruza, Galenika fitofarmacija preporučuje preparat Talisman. Preparat Talisman odlično suzbija uskolisne korove kao što su divlji sirak iz semena, divlji sirak iz rizoma, korovsko proso, muharike i drugi. Primenjujemo ga do 6. lista kukuruza. Preparat Talisman odlikuje visokokvalitetna formulacija što mu obezbeđuje brzo usvajanje od strane korovskih biljaka, njegovo prenošenje u podzemne organe, a samim tim i brzo propadanje korovskih biljaka. Radi proširenja spektra delovanja na širokolisne korove, Galenika fitofarmacija preporučuje preparat Plamen. Preparat Plamen primjenjujemo do 5. lista kukuruza i on odlično suzbija sve širokolisne korove, čak i one najtvrdokornije kao što su štir, ambrozija, pepeljuga i ostali. Preparat Plamen deluje veoma brzo tako što izaziva deformaciju biljaka i veoma brzo propadanje. Prethodno dva navedena preparata registrovana su i primenjuju se u zemljama Europske unije, što također govori o njihovom kvalitetu. Za kasnije primjene herbicida u usevu kukuruza, Galenika fitofarmacija preporučuje preparat Scout. Preparat Scout odlikuje visoka selektivnost i baš ta selektivnost mu omogućava primjenu čak do 8. lista kukuruza. Preparatu Scout, ukoliko ga primenjujemo samog, trebamo dodati i okošivač Alteox T prima. Ali ukoliko ga primenjujemo zajedno sa preparatom Talisman, ne trebamo dodati okošivač jer ga Talisman već sadrži. Preparat Scout, pored svog delovanja preko lista, odlikuje i odlično zemljišno delovanje. On dovodi do izbeljivanja vrhova biljaka, to belilo se polako širi i kasnije dolazi do potpunog propadanja biljaka. Kompanija Galenika fitofarmacija preporučuje da se zajedno s herbicidnim tretmanom primeni i folijerno đubrivo Foligal Super, koje biljkama obezbeđuje dodatnu ishranu mikro i makro elementima. Pored toga, poboljšava usvajanje sredstava za zaštitu bilja, a samim tim i poboljšava njihovo delovanje. U svrhu toga, naša preporuka je da se zajedno sa herbicidima primeni i Foligal Super. Ako se bavite ovčarskom proizvodnjom, onda je sljedeći prilog prava poslastica za vas. Tako je, reč je o Ile de France rasi ovaca. Hajde da u ovom prilogu pogledamo zbog čega se stočari odlučuju baš za ovu rasu. U selu Kljajićevo, nedaleko od Sombora, 4 generacije u porodici Vuković žive u istoj kući i uspješno se bave stočarskom proizvodnjom, tačnije ovčarstvom. Đuro Vuković, najstariji član porodice, podelio je sa nama zašto se odlučio da gaji tovna grla Ile de France i koji je proveren recept za uspeh na selu. Sada se bavite, recite na kojoj površini poljoprivrednom proizvodnjom, a vidim da nešto imate i stočarstvo ovdje. Pa da, imamo nekih 150 komada ovaca, držimo to, razmišljamo i da proširimo, pošto unuk ima želje da pravimo farmu do 500 komada. On studira na fakultetu i sad da donese on neko iskustvo još, da to unapredimo. I kako ste se odlučili baš za Ile de France, šta je razlog bio? Pa tako, gledao sam malo, ipak je to ovce koja je više za staju nek za pašu, pošto nemam uslova za pašnja, za ispašu, više za jast. Vi ovdje imate i dovoljno zemlje, sami hranu proizvedete? Sami, uglavnom sve. Koliko imaš jagnjadi po ovci godinu? Pa prosjek jedno i po tako, jedno i po jagnje. Zavisi i od godine, i od uslova, i od hrane, i svega ima tu. Jer i objekte mora se malo napraviti, ovo je malo primitivno, još u gomili mora se to razdvojiti, moramo praviti farmu tako da možemo to sortirati, da to bude uredno. I znači onda šta se prodaje, jagnjad ovdje ili prodaješ i ovce? Šta se... Pa prodajem mušku jagnjad, žensku ostavljam za da proširujem, a i tu ovcu koja nije više za nju prodam. I je li to na kraju kad podvučeš crtu, kako ti se čini, to možda bude isplativ posao? Pa može, zato što imamo 7.000 subvencije, 2.000 na jagnjetu i tako da malo stin, inače da nije toga ne bi bilo ništa.
Znači, ne bi bilo lako se izboriti. Ne, ne. E sad ti imaš ovde veliki prostor, što kažeš, ako budeš i možda povećavaš i do 500, kao što si... Da, pa imam tu ovaj površinu od 4-5 hektara zemlje, tu gde mi je kuća i... Zato i razmišljamo, zbog tog svega i možemo to da radimo. Vi ste cela porodica uključeno? Da, tu je sin i unuk i snaja i svi smo u kompletu. Znači, unuk se odlučio da studira, gde studira u Novom Sadu? U Novom Sadu studira poljoprivredno ratarstvo i povrtarstvo. Znači, šta će eto, još neka dodatna korist od njega biti? Što... Pa nadamo se da će on to još održati bolje i unaprediti. Zainteresovanje. Pa, voli to da radi. Naviku je verovatno visoko. Od mali nogu je sa mnom ovaj... Pa... Odakle dolaze kupci za ovce? Iz... Pa uglavnom tu iz... okoline i sela i nekad kad više imamo oteram u Bačku Palanku, onda ima oni 10 komada, daju 2000. A ako manje, onda ne daju, znaš, po jagnjetu. To otkup ima tamo. Moraš imati najmanje 10 komada. I dobiješ još kao bonus? Da, da, 2000 još po jagnjetu. O, onda se to isplati, nije to loše? Pa nije loše, te samo treba raditi. Dejane, prošle nedelje si bio u poseti jednom manastiru. Koji je to manastir? Tako je, prolazili smo autoputem i pored Paraćina odlučili da svratimo u manastir Lesje, za koji su nam naši sagovornici rekli puno lepih reči. A kada smo tamo otišli, shvatio sam i da su u pravu. Od našeg sledećeg sagovornika saznaćete dosta važnih informacija kada je zaštita biljnih vrsta u pitanju, a postoje neke razlike, Lidija, kada se radi o ratarskim kulturima i o voćarskim. Jel znaš da kako se tu podešavaju prskalice? Oko podešavanja prskalice ja sigurna sam da mogu da postanem ekspert, ali još uvek nisam. Zato je možda bolje da saslušamo našeg profesora Sedlara da nam on to objasni bolje. Slažem se s tobom. U poređenju sa ratarskim kulturama, hemijska zaštita voća je kompleksnija i zahteva mnogo više pažnje.
Prisklanje voća je apsolutno drugačije od mana u ratarstvu. Na kraju krajeva voćari su jako vezani za svoje voće, što ne može reći za ratare, godišnjem se menja kultura. I greške koje napravite, osjetite te godine. U voćarstvu greške vučete niz godina i na kraju krajeva kad imate voćnjak koje je vaše vlasništvo, on treba da je vlasništvo i 10, i 12, da ne kažem 15 godina. I mnogo je, s druge strane, kompleksnije zaštititi voćnjak. U ratarstvu imate nešto se zove površina, metar puta metar, metar kvadratni, to je 10.000 kvadratnih hektara. Nažalost, i voćarstvo se kod nas u najvećoj meri koristi taj moment norma tretiranja prema površini, a zanemaruje se listna masa koju taj voćnjak ima. Ako recimo u ratarstvu i ne možemo da razumemo zašto se ispregavaju neke male novine, male promjene, u voćarstvu možemo razumeti jer nije lako. Svaki voćnjak je priča za sebe. Znači, geometrija mlaza, ono što izađe, sad da pokažem rukom ovako kako bi zamislio da kažem, ono što izađe iz atomizera, mora da je što većoj meri podudarna sa geometrijom voćnjaka. Znači, treba proveriti dužinu, širinu, visinu voćnjaka, znati uzgojni oblik, napraviti neku geometriju, neku krivu koja ima neki oblik ispupčenja u sredini ili pri vrhu, zavisno od voćne stolice. Recimo, obočinska višnja, trbušast oblik, jabuka, maltene manje više, eksponencijalna neka kriva i tako dalje. E, prema tome onda podesiti ugao mlaza raspustivača i geometriju mlaza. Na to se još dodaje pravilan izbor vazdušne struje i pravilan izbor brzine kretanja. Većina voćara tretira svoje zasade hemijskim sredstvima i više od 20 puta. Profesor Aleksandar Sedlar sa Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu kaže da za tim nema potrebe ako se pravilno obavlja prskanje. Mi smo se zapitali gde voćari najčešće greše. Kod voćara je veliki strah. Znači, prvo imate recimo danas situaciju da većina njih ima 20 i više tretmana jabuke. Mi smo apsolutno uspešno radili, postoje egzaktne podatke o tome, sa 12 tretmana u najkišnijih godina, kao što je godina 2010. 12 tretmana jabuke, ali to je podrazumevalo da mi tačno odredimo moment tretiranja, da usaglasimo brzinu kretanja i da ono što se zove vazdušna masa, što izlazi iz ventilatora, da odgovara masi lišća. Tu su uštede ogromne. Kada vi prepolovite broj tretmana, vi prepolovite trošak preparata, vi prepolovite trošak korištenja traktora, rukovodca, to je neki 20 eura po cenovniku zadružnog saveza, vi možete štediti po hektaru i do 1000 eura. Verovatno je više vrsta cene preparata, ali to su ozbiljne uštede za nekoga koje je veći voćar. Tako da tu traži jedan drugačiji pristup. Opet prihvatam da je voćarima složenije, znači mora se studiozno pristupiti tome, tačno odabrati količina vazduha koja izlazi iz orošivača prema tome koliko kubnih metara biljne mase ima. Svaka greška u voćarskoj proizvodnji skupo se plaća. Pravilnim izborom i podešavanjem prskalica voćari obezbeđuju sigurne prinose, ali i veliku uštedu novca. A sada vas vodimo u kompaniju Agromarket da od njihovih stručnjaka čujete nekoliko saveta i preporuka. O zaštiti ratarskih kultura, Dejane. Ovoga puta ratarske kulture, da pogledamo. Kako da osigurate visoke prinose kukuruza? Agromarket ima rešenje. Motivel Extra 600D. Odgovorno do čiste njive. Zahvaljujući inovativnoj tehnologiji, Motivel Extra vrlo efikasno suzbija korove. Ubrzo nakon tretmana, korovi prestaju da rastu, a u roku od 10 do 20 dana, oni u potpunosti budu uništeni. Motivel Extra efikasno suzbija jednogodišnje i višegodišnje uskolisne i neke jednogodišnje širokolisne korove, a pokazuje visoku efikasnost protiv divljeg sirka. Noseća snaga ovog preparata je uljna formulacija koja omogućava visoku selektivnost, bolju pokrovnost i brže usvajanje. Inovativna tehnologija formulacije čini ga stabilnim u svim vremenskim uslovima i veoma otpornim na spiranje kišom već 2 sata nakon tretmana. Pošto preparat ne sadrži taloamin, negativan uticaj na životnu sredinu i zdravlje ljudi sveden je na minimum. Motivel Extra se primenjuje jednokratno kada je kukuruz u fazi 3 do 8 listova, a korov u fazi intenzivnog rasta, ili dvokratno, prilagođeno nicanju i porastu korova. Količina primjene zavisi od spektra i uzrasta korovskih biljaka u usevu kukuruza. Birajte Motivel Extra 6OD i pobedite korove u kukuruzu. Odgovorno do čiste njive, jer svako zrno vredi.
Nadam se da ste uživali u prvom delu naše priče kada smo rasađivali rasad i kada se Lidija borila sa frezom. Da, ali ako niste, za kraj ostavljamo jednu baš onako pravu poslasticu. Prava poslastica u pitanju. Vidjet ćete naše domaćine da imaju još iznenađenja i za nas, a i za vas. Pa evo, stigla je kafica, tu je i domaći proizvodi, ali o njima ćemo malo kasnije nešto da porazgovaramo sa Markom. Lidija, jel bole leđa, jel bole ruke? Boga mi Dejane, ništa što ne može jedna dunja da izleči. E pa dobro. Evo, danas smo uspešno uspjeli, nadam se da demonstriramo kako izgleda priprema i rasađivanje rasada na stalno mesto. Lidija, bravo za tebe. E pa hvala, dobro je da se čuje i pohvala. Neka nešto će domaćini reći, ja se nam da su oni zadovoljni. Ne zadovoljni. Dobro je. Nokti da vidi, to ćemo već srediti. Nije strašno, nekako, da. Proći će to, da. Ogladnili smo, tu je kafica, ali evo pre nego što počnemo da se malo okrepimo. Marko, ovo su tvoji proizvodi. Da, to je naša proizvodnja od naših svinja, iz našeg uzgoja. E pa, boga mi, ovo na oko deluje, samo mi ide vode na usta. Ali ajde reci nam sada otprilike do koje kilaže to viš svinje i da li one recimo možda moraju da budu baš ono kao debele za slaninu ili ne mora? Zavisi zašto, ako svinja ide za zamrzivač, bolje je do 120-130 kilograma, a za preradu je najbolje da bude teža svinja. Da onda meso je zrelije i bolje zri, lepši ukus i jednostavno u proizvodi su ukusniji. E pa dobro, obična kilaža ide do 180-200 kila, 220 najviše. Ja preko toga ne idem, jer onda dobijam više na masnoći nego na meso. I sad ajde samo ovako na brzinu da te pitam, pošto se zaista oblizujemo. Ove, kaka je dalja, to proizvodite samo za vas ili nešto možda može da ide i za prodaju, da se zaradi neki dinar? Uglavnom je za nas, za naše potrebe, višak koji bude, to prodamo. Uglavnom to su prijatelji prijatelja, što nije neka proizvodnja od prodaja na veliko. Na veliko. Znači to ono što nama pretekne, to ide na prodaju. Dopuni se budžet na neki tako način je, u svakom slučaju. E pa dobro, onda sada ćemo probati ove domaće špecije, ali bez paprike i paradajza, a nadam se da će ipak nešto biti od ovoga što smo mi radili, pa ćemo za jedno mjesec dana doći ponovo da probati. Da popunimo trpezu. Ajde Lidija, sad ovdje da vidimo kakav je Marko majstor. Boga mi, bravo me. Da, odlično je. Baš je ukusno slanje. Prava tako domaća. Tako smo navikli, tako je spremamo. Bez obična so i morska so, ne koristi se nitriti. Ne nitriti. Nitritna so se ne koristi. Znači nije zdrava, također u kobasici. Samo prirodni začini koji se mogu u zdravoj hrani naći. Nikakva hemija, nikakva boja. Boga mi, vanja. Sporo sušenje, dimljenje na bukovini, čistom bukovom drvetu i eventualno se koristi višnja ili trešnja, koja je baš dobro suva. Znači mogu i deca da jedu bezbedno, ono što spremate za vašu decu, to je... Tako, prvenstveno spremamo to zbog naše dece. Da, oni mogu da jedu zdravo, da nije ništa industrijski, da nema raznih dodataka. Znači prvenstveno to pravimo za njih, to zbog njih da bude tako. Kad je zbog njih tako, onda će i za svaku drugu decu biti ukusno i zdravo. E pa dobro, šta da vam kažem, krećemo od kobasice. Prijerili smo slanine. E pa eto, dragi naši gledaoci, došli smo do samog kraja još jedne epizode Sveta poljoprivrede. Siguran sam da ste uživali, a da ste usput po nešto korisno čuli i verujem i naučili. Naravno, i naredne nedelje čekamo vas na istom mestu i u isto vreme na vašem omiljenom kanalu. Ali ja bih želeo samo da vas podsjetim pre nego što se rastanemo da, ako ste u prilici, posetite i naš portal koji se nalazi na web adresi www.agromedia.rs, jer se tamo nalazi nekoliko hiljada različitih savjeta i preporuka i siguran sam da ćete pronaći bar po nešto i za vas. Naravno, tu su i naše društvene mreže, Facebook, Instagram i odnedavno TikTok, tako da pratite nas. Tako je, i čuvajte vaše zdravlje. Vidimo se za 7 dana. Doviđenja i prijatno. Prijatno.